Da li nam tačno ovdje treba? Mamice, kako je strašno ovdje. Da, jeste. Čak i za mene. Plašim se, buba švaba. Dobro, pravo vreme da izgradimo krevet iz naših snova, a ispod njih kućice. Ja hoću ovakvu. Vidi. Ja slepeću od ovog svetla. No. Moj krevet će biti mračan i jeziv. Naježila sam se. Okej, a vreme je da naručim sve neophodno za moju buduću kućicu ispod kreveta. Prođite, molim vas. Da, hajde ovamo. Come on! Hvala puno. Odličan posao, momci. Ćao. Wednesday, pogledaj kakvu lepotu su napravili. Polako, tako je. Baci kocku. Svaka nam čast. Mi smo pravi majstori, jel da? Dodat ćemo još nekoliko dodira i to je to. Da, sve mi se tako sviđa. Hvala puno još jednom. Da, oduševljena sam. Ova soba iz mojih snova. Odvratno. Okej, vreme je da i ja krenem da radim. Šta je smislila? Prvo ću podeliti sobu na pola. Ovo je moja strana, a ono je tvoje, Nid. Stvar, donesi kutiju ovde. Izgradit ćemo najstrašniju kuću ispod kreveta. Takvu još niko nije video. Odlično, bravo. Da vidimo. Da. Odlično, to mi treba. Dakle, vreme je da napravim krevet. Stvar, hajde, spusti se dole i daj mi bušilicu. Hvala. Dakle, uvrnut ću eksere i sve će biti spremno. Odlično mi ide. A sad je vreme da okačimo zavese, da mi niko ne smeta. Tako je. Izgleda super. Ja umukam je od ovog plavog zida. Treba ga hitno zalepiti papirom sa osvetljenjem. To će izgledati jezivo u mraku. Tako i hoću. Stvar, šta sediš bez posla? Donesi vunu. Jao, kako si lenja. Onda mi nemoj da smetaš. Dakle, ovu vunu ću zalepiti ovde. I naravno neće ostati bela. Imat ću ne oblake, nego tmurne oblake. Hajde, stvar, radi nešto. Nice. O da, baš mi se sviđa. To je to. Kako vam se sviđa? Mamice, kako strašno. Konačno mogu staviti svoje magične knjige i Amailije. I također ću napraviti ljuljašku sa velikim lancem. Konačno je stigao moj super set za žurku. Tu je disko kugla sa lampicama. Kako lepo. I jedva čekam da pozovem društvo. Osjećam da će to biti legendarno. Halo, ćao drugarice. Čekam vas u 7 kod mene. Dođite svi. Evo ih. Dolazim. Ćao. Kako vam se sviđa moja kućica ispod kreveta? Prođite. Hoćemo se slikati? Hajde. Zapalit ćemo selfie. Kako zabavno. Čekajte, šta se to čuje ispod kreveta, Wednesday? Hajde da vidimo. Polako.
Kako se plašim? Mamice! Wednesday, je li sve u redu? To je duh! Spašavajte se ko može! Jao, kakva je to buka? Opet ta Wednesday, kako me nervira? Dobro, smislila sam nešto. Organizovat ću svoj karaoke. Tako je. Provjerit ću mikrofon. Da, odlično radi. La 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 la. Šta? Znači i Enid se zabavlja. Sad ću to brzo popraviti. Tako je. A šta se desilo? Gde je svetlo? Ako se čuje muzika, znači vreme za plesanje. Ova Wednesday baš voli da se kuči. U čemu je stvar? Ko je uključio svetlo? Ja, prestani već. To ti prestani. Stvar, reši to. Pa ne. Stvar, ja sam protiv. Ne. Rekla sam ne. Mukica. Jadan. Nije se udario. Wednesday, mislim da je potonuo. Smiri se, sve u redu sa njim. Jel da stvar? Oh my god. Samo se kupa. Hajde, izlazi. Eto vidiš. Dobro je. Srećna sam. Sastavila sam Rubikovu kocku. I ogladnila sam. Treba poručiti hranu. Da, tako je. Stigli su. Dolazim. Zdravo, zdravo. Unesite taj frižider. Hajde za mnom. Evo, stavite ga ovdje. Hvala puno. Bye bye. Vidimo se. Hajde da vidimo šta ima unutra. Wow, koliko slatkiša. Sad ću lepo ručati. Obožavam žele bombone. Tako su ukusne. Oduševljena sam. I ja sam ogladnila. Stvar, gde je moja čaša krvi? Tačnije sok od paradajza. Hvala. Tako sam žedna. Baš prija. Tačno, kako sam mogla zaboraviti na želoči? Bravo, Stvar. Podsjetio si me na vreme. Enid, možeš li mi pozajmiti par očiju? Moji su ispali. Šta? Wednesday, jedeš svoje oči, stvarno? Ma daj, šalim se. Nemoj se više tako šaliti. Uplašila si me. Vreme je da našminkam usne. Tako je, baš sam lepa. Stvar je došao u goste. Kako zabavno. Ne brini, druže. Svi padaju. Uspećeš drugi put. Moram dovršiti poglavlje moje knjige. U crnoj kući, u crnoj sobi je sedela. Šta? Stvar, ne smetaj mi. Šta hoćeš? Nemam vremena da se igram s tobom. I rumenila, da. I malo senka. Ćao, Stvar. Nemoj me golicati. Prestani. Pa šta radi? Nema ni sekunde mira. Dobro, sad ću ga smiriti. Stvar, prestani da smaraš ljude. Hajde, sedi u kavez i razmisli o svom ponašanju. Jel ti jasno? Jadan, nemoj tako sa njim. Wednesday, pusti ga, molim te. Preklinjam te. Eto, slobodan si, Stvar. Nema na čemu. Obavezno dođi u posetu. I ti, Wednesday.
Na-a. Baš si dobra. Hej, nevaljavče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu. Jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj! Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završio. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. O, i sama bih to rado pojela, ali ne smem. O, za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. Zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Šta je, bako, ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. Zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Ajoj, strašno. Dobro, prijatno mala. Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. O da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je posljednje jelo. O, kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled. Jel može? Važi. Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moje oči. Ne vidim ništa. U pomoć. Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično.
A kuvati mogu i sa jednim okom, tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. O, bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moje žele oko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. O, baš ti hvala, Mike. A volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Poslednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. O, lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? O, znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Fuj, smrdljiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. A prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije, tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins, i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati, eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede, tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. O, jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. O, kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje, ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto, ostalo je samo sve zaladiti. O, a šta da smislim sa jagodama? O, znam. Bye bye. Pustite baku, moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. O, ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoled u napravljenu glazuru i to je to. Moj jelo je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to.
bijelu ću rado probati. A boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. A bako, svaka čast. A šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo! Hej, slušajte malu. I za kraj želim neku tortu. Jel može? Važi. Naravno. A nema problema, mala. A ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. A baka počinje da kuva. A dakle, treba mi brašno, a zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Jau. A baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mesto. Vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. A zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. O da, to će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno. Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Setila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. A sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. Bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. A ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrdaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću to na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njojc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gde je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept. Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mleka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? Ja jedva čekam da probam ovo, ali
Šika mi ne treba i još ovako. Nije loše. Može da prođe. Dakle, idemo dalje. O, kakva lepota. Izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam. Hvala, bako. Volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta. Ne mogu da verujem da je cijela za mene. O, nevjerovatno, torta je sa žvakom. Nikad nisam jela takvu. Naravno da je ovo najbolja torta. Znala sam. Skloni se odavde. Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu. Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. O, obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? O, uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. A hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel, a odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda i dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo je da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice, Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. A Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. O, pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko?
Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim suši. I naravno, moje suši će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? O, šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. Bije, to je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti suši sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Ha, svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soje sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, a pirinač, a riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. A jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, a ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. O, a znam. Napravit ću tortu, to mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. A da, a divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. A da li se svima svidao moj recept? Super, bako. A nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane. Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više.
Enid, stani, ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako, jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, a gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. A čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko.
Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Eni, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna.